danas u praktičnoj ženi. Bečke štanglice od oblandi, keksa i čokolade pravimo uz pomoć mališana sa Instituta za onkologiju. Evo ga. I uradili smo nešto malo što se nas tiče, a verujte i ovoj deci i roditeljima, a znači zaista mnogo. Studentske taj nudle sa tikvicama i pečurkama i čokoladu sa ljutom paprikom sprema nam glumica Tamara Aleksić. Lep izgleda, ako nešto drugo. Izgleda divno. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.